A nama čokoladne banane... Volim te što voziš Opel, jebi ga, tako da je to to. A, ljudi znaju. A dobro, ti imaš nesrećno detinjstvo s tim Opelom, tako da... Čokoladne bananice, ništa. Dobra ti je linija, nemoj da kvarim. Stara garda. Da. Pa jesu stara garda. Ćao, dobar dan. Samo još jednom pogled. Telefon i samo zvone. Nismo se dugo vidjeli, hvala. Ćao. Dobro je. Kako si ti? Dobro. Jel vam nema treba pitanje? Imamo, imamo. Jeeeee! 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 Sada su ovaj auto. Vežbamo! Maro, vidi ovaj auto, Maro. Popovićev. Je li keba bio adekvatna zamena? Ste ispratili? Pa mi smo vas čekali da se vrati. Eto, ovo je lijepo čovjek. Ajde, čao. Sve se dobro, možda i bliže. Dobre. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, ste. Ste vi dobro? Dobar, još to mi je drago. Da ne reklamiramo kola. To su Marina, ovo su Popovića, tako da ne znam. To je ovo da reklamiramo. Vi ste malo, vi ste malo ga kasali. Ja nemam pritužbi. Pa trebalo bi ti neki auto da, da nam već vidiš. Pa jeste, jedan kočio. Pa jeste, kočio. Ceco. Pa to stvarno ne mogu da komentarišem. Ja niti znam šta se dešava u nečijim životima, niti me to zanima. U svakom slučaju baš je pretužno kada se jedna porodica rastura i stvarno nikom to ne želim. Niko normalan to nikom ne želim. Jeste uz koleginicu? Naravno da jesam. Hvala.